premijera predstave Berlinski zid. I tim povodom ovoga jutra moj gost je Slobodan Ćustić, on je upravnik BDP-a. Dobro jutro i prodošli. Dobro jutro, bolje Saša. Kao upravnik ste sada mirni, jer znate da je sve dovedeno do perfekcije, uvežbano, onako izgleda kako biste vi voleli, ili upravo sve drugačije nego kad ste glumac? Pa izgleda tačno kako sam očekivao i kako sam želeo, naravno, zbog pozorišta. Hoću da pohvalim, naime, Milana Neškovića, da je jedan izuzetan reditelj, veoma talentovan, toliko maštovit, toliko je elokventan i uspeo da sastavi jednu briljantnu glumačku ekipu sa kojom je napravio predstavu koja će, evo, kad je šef tehnike došao meni juče da kaže Ćusto, ja ovo nisam video, evo, toliko godina radim u našem pozorištu. Pa šta ste to napravili? Napravili smo pozorište. Dakle, kad kažem pozorište, kao pa dobro, ajde sad lupetaš, to je pozorište. Ne, pozorišne predstave se sve manje liče na pozorište. Uglavnom liče na neka dešavanja, na neke gluposti koje nemaju mnogo veze sa umetnošću. A ovo je čista umetnost i bavimo se jednom temom koja je tako dosta onako gorka, ali je urađena na jedan artistički način koji je samo mogao Milo Neško uraditi. Dakle, ja mu se ovog puta zahvaljujem na sjajnoj saradnji. Koja je tema? Ajde nam to izvrši. Tema je deca na Kosovu. Srpski narod na Kosovu. Kompletno građanstvo na Kosovu. Dakle, ko je tu, ko je prvi počeo? Šta je počeo? Šta je hteo? I šta se na kraju dogodilo? A ko nam priča priču? Priču nam priča Željko Hubač uz pomoć, evo, na čelu je Atanasije Uzunović, uglavnom ga zovu Atanasija, njemu je pravo ime Atanasije. Evo, on je prvi put sada na daskama Beogradskog dramskog pozorišta i prvi put će u programu pisati njegovo pravo ime Atanasije. Dakle, zatim Paulina Manov, Ljubinka Klarić, Nemanja Oliverić, Andrej Šepetkovski i Jovo Maksić. Ali kada pročitamo onaj siže, onda se kaže, bavi se Kosovom 99. godine, koliko su ljudi spremni da žrtvuju i svoju porodicu i ono nekako što mi smatramo najvrednijim za parče svoje zemlje koja je bogata jedino siromašenim uranijom. Ljudi tada nisu znali zašto se žrtvuju. Sada, sa ove distance, mi možemo da pričamo svašta, ali možemo na jedan... Ali se ovde više daje akcenat na ljudsku glupost. Dakle, ne na glupost Srba i Šiptara, nego jednostavno na ljudsku glupost, naivnost, neznanje, jednostavno jednu lenjost da čovek sa nekom pismenošću i sa nekim saznanjem uspe da spreči zlo koje mu se primiče ili da se odmakne od njega, nego se, dakle, zaradi interesa neke grupe građana sunovrati zajedno sa svojom porodicom u neki ambis iz koga teško može da izađe. Ako izađe, izađe u takvom obliku da je bolje da nije izašao. Da li ćemo posle predstave, kada budemo izlazili iz pozorišta večeras, da stavimo prst na čelo i da razmislimo, ili ćemo negde shvatiti šta se zapravo dogodilo? Ne, nećemo. Svi ćemo biti srećni što smo videli jednu odličnu predstavu. Dakle, sve je to ispričano na jedan veoma duhovit, ironičan, gorak, satiričan, farsičan način. Je li to aktuelna priča? Ili nas vraća u prošlost? Ne može nas ništa vratiti. Mi putujemo kroz vreme, dakle, idemo samo napred, teško može. Ali nas sprečava da zaboravimo, da zaborav zauzme jednu poziciju u našim životima. Zaborav uvek unazađuje ljude. Dakle, onaj ko zaboravi neko svoje iskustvo, on ga mora ponoviti, jer ga se ne seća. Dakle, večeras Beogradsko dramsko pozorište, premijera predstave Berlinski zid. Samo nam recite šta se to još igra, šta je na repertoaru. Sutra naveče druga premijera na velikoj sceni. Grupa Perpetuum Dance izvodi Figura Elementarija.
To je plesno-vizualni performans koji je zasnovan na vinčarskoj civilizaciji i kulturi. Posle toga, 14. marta, imamo sledeću premijeru na maloj sceni. Trupa Lazara i Sidore Ristovski Ludum Ludum izvodi svoju predstavu Izuj se. Ona je veoma aktuelna, naime, radi se o tema je kako mlad čovek ne može da dođe na svoje mesto u svom životu, jer stariji zauzime i neće da se skloni. A inače se događa u pozorištu, dakle mi sami pričamo o toj temi koja je univerzalna, ali smo je smestili, to jest oni su je smestili u pozorište. I 27. marta je poslednja premijera u martu u Beogradskom gradskom pozorištu. Stojana Srdića, tekst Moje dete, jedna veoma društveno angažovana drama u režiji Ane Đorđević. I tu mi pričamo o teškoćama romske populacije da se snađe u bilo kom sistemu, bilo koje države. Dakle, to se ne tiče Srbije, nego se tiče tog entiteta koji jednostavno se nalazi u jednom začaranom krugu i kom sistem ne želi da pomogne da izađe iz tog kruga, nego ih koriste u predizbornim kampanjama i u nekim situacijama kada to može da donese profit i tako dalje. A Romi, jedan najveseliji i najdivniji narod, ostaje i dalje na nekom mestu na margini društva koje mu nikako ne pripada. Hvala vam mnogo na gostovanju. Srećno večeras i srećno svih ovih narednih nekoliko meseci. Hvala i vama na pozivu. Vest koja nam je stigla iz Makedonije, dakle Makedonija je potpuno zatvorila svoje granice za ilegalne migrante nakon što su Slovenija i Srbija objavila oštrija ograničenja za ulazak migranata. To je izjavio danas agenciji Reuters neimenovani policijski zvanič.